Prilično me iznenadila nagrada. Inače sipam gorivo na NIS-u, pumpom, imam karticu lojalnosti i hvala kompaniji NIS, hvala što mi daju Srbija i da je lepo za Timotija. Još uvijek, ne verujem. 3. decembar. Zvoni telefon, damo da vas obavestim, dobili ste prvu nagradu. Šta sam dobio? Ako je šala, uspjeli ste. Danas mi je ćerki rođena, pa kaže onda ćerki za rođendan, najlepši poklon imaš. Prvi put u životu nešto sam dobio, to je to. I ono mi se ispunila želja, čak i boja. Gorivo na NIS-u sipam od kad sam počeo možda da vozim, uvek pun rezervar. Ovaj je moj, igrajte, može da bude drugi vaš.